Kućna automatika je sistem koji se koristi u kućama, stanovima, hotelima i poslovnom prostoru. Integracijom sa sigurnosnim sistemima, kućna automatika može obavestiti i upozoriti kako bi se na vreme izbegao incident. Sistem je jednostavan za korišćenje, održavanje i ugradnju. Kućna automatika može kontrolisati gotovo sve električne uređaje. Način upravljanja određujemo zavisno od potrebe. Cena sistema kućne automatike zavisi od zahteva korisnika. Sistem je potpuno otvoren za dalju nadogradnju u slučaju novih potreba.